Jingle bell, Tako što pozdrav svima i dobrodošli kao sam već govorimo danas u Steam i tu nešto nevrovalno. Nešto što bukvalno sve jedva čekate, a to jeste otvaranje poklona od Real Mraza. Kao što li vidite, malo sam sredio ovu sobu, znači stavio sam ovaj sjelici da bude bar malo u tom nekom novogodišnjem elementu. Možda nema smisla jer je ovo neka creepy tema, znači ukliti Real Mraz 333 sve to, ali zapravo sve gotovo. Real Mraz je došao ukliti onaj zao, pojavio se ljudi u uklitoj kući, izvadio je nož prema meni, ali me nije povredio, otišao je, više ga nema i ostavio mi je poklon, kao što ste već vidjeli u prošlom klipu, piše za Ultrasa, znači bukvalno ga ljudi otvaramo zajedno, kutija bukvalno kao da ima nekoliko grama, kao da je prazna, ali nisam otvorio bez vas, tako da ljudi, ali prema se ljudi bacimo video, danas se pozdrav za ove likove ovdje na ekranu, ako vi želite pozdrav sve što pozdravite, jeste me zapratite na Instagramu i to je valjda to, neki mali challenge za vas ljudi jeste, dodajte na moj Instagram profil, odite na bukvalno svaku objavu i u komentarima spamujte hashtag UltraArmy, da vidimo ljudi koliko smo zapravo jaki, tako da, a mi se odmah ljudi bacimo na otvaranje ovog poklona, kao što vidite, znači, kao što kažem, mislim ga otvarali ljudi bez vas, za Ultrasa, ono kao da je prazno, okej, wow! Znači nisam ga ovako šekovao, jeste da je ovaj Deda Mraza onako ukliti sve to, ali ipak dobio sam poklon od Deda Mraza što je onako wow, tako da ako nisi ljudi ostavite like i subscribe, a mi se bacamo odmah na ovaj unboxing kako god, tako da idemo. Ok ljudi, kao što vidite ovdje se nalazi kutija, znači piše lepo za Ultrasa. Wow ljudi, znači previše sam uzbuđen, ne znam da li je nešto strašno ili nije. Očekujem ljudi da nije ništa strašno, jer da je on htio mene da povredi ili tako nešto, on bi to i uradio ukliti kući, ali pošto nije, očekujem neki baš onako dobar poklon, nemam pojma. Za kraj našeg druženja, viđenja, kako god tako da ljudi, otvaramo kutiju. Wow. Damn! What? Okej. Nothing. Oh my god, ljudi. What? What the fuck je ovo, ljudi? Wow. Kao što vidite, jedna, dve kutije, jedna veća, jedna manja. Jedna i druga kutija ljudi, ovo su neki papiri sa strane, okej, wow, kao što ljudi vidite da su dve kutije, znači imamo jednu manju i jednu veću, ostavit ćemo ljudi naravno veću za kraj, a to jeste ova levo, tako da ćemo da otvorimo prvo manju, tako da da, bacimo se ljudi na otvaranje i prve kutije, ok ljudi što se tiče prve kutije, znači otvaramo je zajedno. Kao što ljudi vidite, ovdje piše, svi koji gledaju ovaj video moraju da ostave like i subscribe ili umiru za 3 dana, ho ho ho. Wow ljudi, ako niste ostavite odmah like i subscribe, napisao je svi koji gledaju ovaj video moraju da ostave like i subscribe ili umiru za 3 dana, ho ho ho. Što je ljudi, onako užasna stvar, tako da kao što vidite, opet ne znam li u fokusu ili nije. Bukvalno, ovo je prvi poklon, ovo je prazno, ostavit ćemo ljudi sa strane i dobili smo zastrašujuću poruku da vam rasta ljudi, tako da opet kažem, ako niste ostavite like i subscribe, ne želim ljudi da vam se desi nešto loše. Wow, ovo je bilo baš onako strašno i bukvalno sam iznenađen ovim jer sam očekivao neki lepši poklon ili šta god, tako da, ovo je bio bukvalno šok za mene, a mi se ljudi prebacujemo na otvaranje i ove druge kutije. Okej ljudi, ovo je i veća kutija kao što vidite, znači definitivno je veća nego prva, okej? Kao neka kutija, neka kesa, nemam pojma, deluje ljudi baš onako lepo kao što možete da vidite, wow. What the fuck? What? Kao da imamo neku mašnu ovdje. What the fuck? Okej, ovo je baš lepo zapakovano. Ali ljudi, šta je ovo? Ljudi, nemam pojma šta ovo možda bude. Okej, malo je teže da se otvori. Okej, ljudi, bukvalno imamo neki čaj ovdje. Okej, imamo neku poruku ljudi, wow! I ovdje piše za Ultrasa skuvaj. Tako da kontam ljudi da je ovo najverovatniji nekakav čaj. Kao što ljudi možete vidjeti, ovo je bukvalno običan čaj. Nema nikakvu etiketu ili ti neki naziv, tako da... Ne znam šta da mislim ljudi, onako... Prva poruka je bila zastrašujuća, a što se tiče druge poruke, ne znam, znači bukvalno imala mašu, što je onako baš nice. Imamo poruku na kojoj piše za Ultrasa skuvaj i dobili smo čaj koji miriše predivno. Ne znam koja ovo je čaj, znači nije kamilica, nije nana, nije, nemam pojma šta sve još postoji. Ništa slično tome, znači bukvalno imamo 3 kese čaja. Tako da ljudi, jedino što mi je palo na pamet jeste da je htio da mi se nekako oduži za sve one probleme i da mi je donao neki čaj sa Severnog pola. To mi je ljudi nekako najlogičnije, tako da nemam pojma skuvat ćemo ovaj čaj. Bukvalno ćemo da ga pijemo onako lagano i radit ćemo kao neki review svega toga što je bilo za Real Mraz. Dakle da ljudi, ja ću ovaj čaj da skuvam upravo, pa se vidimo kada ja to završim.
okej, drugi kao što vidite, znači skuvao sam čaj, ne vidi se koja boja od ove crna, ali bar malo kontate da je nešto kao ljubičast ili roza, tako da skuvao sam čaj, još je vreo, miriš onako prelepo, znači kao neka jagoda možda, neka vanila, nemam pojma, nešto na tu foru, tako da ljudi, uslušenje to je to, čekamo malo da se čaj ohladi i bacamo se na priču. Okej, ljudi, znači skuvali smo čaj, kao što već mogli da vidite, pokazao sam ga, znači ono, što se tiče mirisa, bukvalno kao neka, nemam pojma, znači slično možda jagodi, vanili, nešto na tu foru. Miriš je predivno, što mogu da kažem, i da, ne vrlo ljudi da neki otrov ili šta god, možda nema logike kao jagoda i vanila, a čaj došao sa severnog pola, mislim to je neka moja teorija da je ovaj čaj došao sa severnog pola, to bi neko ljudi najlogičniji jer ne vidim razloga zašto bi mi dao neki čaj koji možda da kupimo ovdje kod nas u prodavnici, samo tako da, probat ćemo prvi put ovaj čaj, tako mislim da je vreme da ga probamo ljudi. Wow, wow ljudi. Ukus je bukvalno fantastično dobar i nevjerovatan. Tako da, drago mi je što sam ovo dobio jer je ovo bukvalno prelepa stvar, da ćemo ljudi da vam opišem koliko je ovo zapravo lepo. Damn. Tako da da ljudi. Wow, toliko je brutalan da je to ljudi nevjerovatno, ali da. Kao što sam ljudi rekao, radit ćemo neki kao review, nemam pojma, celog ovog serijala sad da dam razum. Tako da da, u suštini je bila jedna jako interesantna avantura. Prizivali smo ga, zvali smo ga na WhatsApp, on se pojavio, došao u moju kuću, ja sam se sakrio ljudi u ormar i to je onako bilo jedno nevjerojatno iskustvo. Najzanimljivija stvar od svega ljudi jesu vaši komentari. Bukvalno je bilo previše komentara, previše različitih mišljenja, znači neko je rekao da je to ukusi Deda Mraz, neko je rekao da je dobar, neko je rekao da je neki lopov, da je ubica, znači bukvalno ima previše mišljenja. Što se ljudi mene tiče, bukvalno ne znam, onaj pravi Deda Mraz, dobri Deda Mraz nije. Zaista ne znam, možda je bio onaj zao, možda nije ljudi, možda je bio ukluti pošto se pojavio 333. Da vam ljudi govori da je to bio ukusi Deda Mraz, tako da da, sve u svemu. Dobrodošli kao Andras Plays Ugarimo i danas ćemo snimiti peti deo isterivanja. Danas je pozdrav za velikove ovdje na ekranu, ako vi želite pozdrav sve što potrebujete, jeste me zapratiti ljudi na Instagramu i dobit ćete pozdrav na klipu, a danas... Ha ha ha!
Ha ha ha.